Ovo je haos večeras. Da ne zapevam, požuri Milice, počeću da pevam. Ovo je isto bila Micina ideja, pošto je ona kida u svim oblastima. Od blogova, vlogova, ne znam ja. Hoćeš ti da budeš bloger, vloger ili šminker? Šminker. Šminker. Da, a Nataša treba da čita ono što je napisano. Ne, ona će priča iz glave. Ona će da priča kao šminker, bloger. Ali to nije ono što smo se dogovorili, nema veze. Ali ja sam to pričao, rekao sam joj da ona će to bolje znati. Mora da ona, dobro. A ti ćeš raditi ono što ona govori? Ja ću da pričam otprilike. Da. Ajde, pričam jutarnju rutinu šminkanja. Gde su ti ruke? To su, evo, ovako ću ti držati, moj ću da se... Kako ćeš da dohvatiš? Ajde. Svako jutro kada ustanem, volim pre svega da stavim jednu toniranu kremu na svoje lice. Čekaj da ti dodam, toniranu kremu na svoje lice. Tu kremu volim nežno da utapkam, nežno, kažem nežno, kao da imam osjećaj da mazim sebe. Zatim volim da posle kreme volim da stavim puder u prahu. Čekaj, puder u prahu. Puder u prahu dodajem samo na jednu stranu lica. Tako tapkam. Samim tim mi se smanjuju pore, otvori mi se smanjuju. Sebe dobro izudaram i onda dobijem na svežini. Zatim, ne, to mi je, tu mi je borka. Volim četkom, ne, volim četkom. Volim četkom nežno da se pomazim po licu, stavljam puder u prahu. Ne, svoje ruke. A, sklonim u svoje ruke. Volim četkom da se pomazim po licu. Četkom se nežno mazim. Nežno stavljam rumenilo na jagodice, ne na brad. Nekad stavim, volim pred svega brada da mi bude lepo našminkana. Zatim, nežno sebi pokušavam da iskopam oko. Zato što mi možda tog dana oko neće trebati. Jer živimo u situacijama u saobraćaju kad ne želimo da vidimo kolika je gužva u jutarnjem špicu, ja sebi četkom probam da izvadim oko. Ono što je najvažnije, sebi zapušim usta. Jer previše pričam. A kardi neki nešto ovo ono. Volim od... Pre svega volim da stavim olovku. Ajde. Olovka mora... Duga stavim. Olovka mora da bude intenzivne boje. Izuzetno. Znači, svoja usta crtam. Vrlo pažljivo, pomalo prelazim po zubi. Nešto. Uvek mislim da imam mnogo veća usta zapravo nego što ona jesu. Zato volim da crtam i po bradi. Jel sam se našminkala? Jel sam spremna da krenem? Ovo je spektakl! Hvala vam, gledajte me za više saveta, pratite moj novi make-up vlog. Doviđenje i prijetno. Divne ste bile, hvala vam, Milice! Nataša, hvala vam! Ovaj tandem ću da pratim. Morate otvoriti vaš blog kanal ili već sa Instagram. Prelepa si. Ma prelepa. Ovo još je dobro ispalo kako je mogao. Šta je brevo? Pa šte... Beauty krema. Ja nije beauty krema, to je puder, što mi nisi rekla. Pa, ako smo ga nazvali. A šta je ovo, molim te mi objasni. Ovo je olovka za usta. To je umetnost. Ovo je bila bukval umetnost. Hvala vam, mi ćemo ostaviti malo da porazgovaramo ovim šminkama i šta dalje činiti. Lako noć, vidimo se za 7 dana prije. Lako noć.